Sad, ja mislim da je jedan od tih scenarija izlazak Amerike, znači iz ovih zemalja, iz Vijetnama su pobegli, iz Afganistana su pobegli, iz Iraka su ostavili neku vladu koja je posle vrlo brzo se okrenula protiv njih najvećim delom. Taj scenario je moguće da će pokušati da naprave neku vladu i neku kvazi podelu. I ovo što Rusi predlažu, baš oni to govore. Znači, podela Ukrajine, i sad govore samo o novim granicama na koje su, da je Rusija proglasila svoju državnost, podela Ukrajine i NATO nije u onom drugom delu. I očigledno da to koliko god, evo sada je bila ova londonska konferencija, maltene je postalo kao neka neokomunistička ideologija ili neka verska ideologija. Ne smeš pomenuti Putina, Putin je zlo, ne smeš govoriti mir. Pa svako ko, to je situacija pred kraj onoga ko tako govori.